samo slovenski. I ove nedelje sa novom temom, novom starom temom, da tako kažem, jer se, evo, već neku nedelju bavimo društveno-političkom situacijom u našem narodu i u našoj otadžbini. Meni je velika čast i zadovoljstvo da večeras o tome kuda ide Srbija, da li se nešto promenilo na bolje ili je ostalo na istom ili je možda još gore i kuda i kako dalje, razgovaram sa, po drugi ili treći put u emisiji, gospođom Sandom Rašković-Ivić, potpredsjednicom Narodne stranke, na čijem je čelu gospodin Vuk Jeremić, i naravno poznatim predsjednikom pokreta Levica Srbije, gospodinom Borkom Stefanovićem. Pomaže Bog i dobro nam došli. Bog vam pomogu, još bolje vas našli. Bolje vas našli. Gospođo Sanda, da krenemo od vas. Kako vi danas u ovom trenutku vidite Srbiju? Da li smo možda i dalje na nekoj stranputici, kako opozicija tvrdi iz dana u dan, ili se možda nešto na bolje ili na gore promenilo? Ja mislim da smo mi na strmoj stranputici. Znate, kad je čovjek na stranputici, a ide po ravnom, onda ima možda neke šanse da se vrati. Ali mi smo na strmoj stranputici i ova kola idu velikom brzinom u totalnu propast. Iako kad gledate sve one televizije koje nisu vaša televizija, kad gledate javni servis, kad gledate Pink, kad gledate druge televizije, imate utisak da živite na onako šopenhauerovski, odnosno dekartovski, na najboljem mogućem mestu i da nije moguće živeti bolje i da je prosto neprijatno koliko nam je dobro. Međutim, ja bih bila pesimista, iako to nije moj psihološki profil takav. Zaista šopenhauerovski razmišljam da je ovdje u Srbiji da su nastupili najcrnji mogući dani i da crnjih nema. Pogledajte samo budžet, na šta liči, na šta se troše pare, na autoput Niš-Priština-Drač, odnosno Tirana. Umjesto infektivne klinike pravi se za 10 miliona evra gondola Kalemegdan Ušće, koja ne služi ničem i koja je preskupa, da ne govorim o tome šta se uradilo sa Kosovom, da ne govorim o tome da ovaj budžet i sve ovo što vlada sada radi nije nikakva reforma. Naime, ovdje ima jako puno priče, jako puno reklame koja služi u zamenu za politiku koje nema. Dakle, na još gorem smo na nekako putu. Dobro, pomenuli ste gondolu, gospođo Rašković-Ivić. Kalemegdan Ušće. Naravno. Pitao bih vas za komentar. Vi znate, poznato vam je da bili ste, dok ste bili na čelu DSS-a, bili ste i u koaliciji u Čajetini sa gospodinom Milanom Stamatovićem. Oni sami iz budžeta opštine, dakle, žele da na Zlatiboru sagrade tu, da kažem, gondolu, ali ne mogu nekako da dobiju dozvole godinama već. Kako to komentarišete? Pa evo, to je, kod nas je sve politika. Prvo, ajde da krenemo od te Zlatiborske gondole. Ta Zlatiborska gondola je neophodna zato što ona ide iz centra Zlatibora do Tornika. To je i skijaški centar, i svuda na svetu imate te skijaške centre koji su povezani gondolom i to je najzgodnije moguće. Drugo, sama opština je izdvojila sredstva. Tu su se pojavljivali neki stranci koji su želeli da tu suinvestiraju, ne da investiraju oni sami, nego da bude neka suinvesticija. Međutim, ovi iz opštine su zaista sve spremili kompletan plan i program sami, ali nisu nikako mogli da dobiju
papire, dozvole koje bi im omogućile da gradnja počne i da se razvija. Ali su Zlatiborci sami krenuli. Oni su krenuli sami, ali je bilo je porođajnih muka koje su trajale nekoliko godina. S druge strane, ovdje imate, ja mnogo volim, pošto sam ja stara škola, kad se nešto radi, gradi ili odlučuje, ja uvijek pitam šta kaže struka. Idem da vidim šta kaže struka. Tako je bilo i oko Beograda na vodi. Ja sam prvo se interesovala šta kaže Akademija arhitekture, Srpska akademija nauka i umetnosti. Ja imam kući taj elaborat koji ima 20 strana, ima njegov sažetak. Znači, sažetak tog elaborata za Beograd na vodi koji taksativno je nabrajao zašto tamo ne treba da budu ove zgrade i ovo što se sada gradi, obaška to što se tu kršio ustav i zemljište dalo Arapima u centru grada, a da građani o tome nisu ni pitani, nego je samo jedna klika to odlučila. S druge strane, evo vidite, i za ovu gondolu Zlatiborsku struka je dala zeleno svetlo. Za gondolu Kalemegdan Ušće struka nije dala zeleno svetlo i rekla je da je to nagrđivanje Kalemegdana kao jedne istorijske celine nečim što tako izgleda. Ali tome niko ne obraća nikakvu pažnju i još se naduva cena od 10 miliona evra. Ja, evo, verujte, kao lekar, ja sam pre neki dan o tome govorila i u Skupštini Srbije. Mene boli što naša infektivna klinika za infektivne bolesti izgleda tako kao što izgleda, da je to niz zgradica koje su građene 1926. godine, da su te zgrade utonule, da su pukle, da ne mogu da udovolje onim zahtevima koje moderna infektologija, pazite, a moderna infektologija znači da vi morate da imate i posebne sobe za izolaciju i svašta nešto, da sad ne gnjavim vas sa tim medicinskim terminima, jer mi smo ovdje na ruti za migrante. Mi imamo danas pojavu novih bolesti infektivnih zbog promjene klime i zbog globalnog zagrevanja, tako da 20% recimo bolesti prenose zglavkari insekti i one su se povećale. Čak i u Grčkoj imate povratak malarije. Kod nas imate povratak malarije. Vi imate rutu balkansku, migrantsku, gde kad vam dođe migrant sa temperaturom 40, lekari i osoblja mole Boga da on ima samo pod navodnike neki teški oblik gripa, da nije neka hemoragijska groznica i da može da se razvije nešto tipa ebole ili variole vere. Mi koji smo stariji pamtimo film Variola vera i kako je do toga došlo. A mi kao lider Evrope, kao neko ko je zaista dobar u medicini, nemamo načina da te ljude zbrinemo. Ali za to nema ništa, a za ove gluposti tipa gondole koja se i ne uklapa nigde i troši samo pare i ne služi nikom nego ovoj gradskoj kamarili ili republičkoj, kako hoćete, za to ima. Ako mogu samo da se nadovežem, vrlo kratko. Problem je dodatno u tome što je planirana gondola u gradu Beogradu, otprilike, znači, dugačka ta sajla, ili kako se to zove, kilometar. Na Zlatiboru je dugačka 10 kilometara. Ja mislim 13. Ili 13 čak kilometara, izvinjavam se. Dakle, i šta je sad ovdje problem? Problem je što ova beogradska, koja je 10 puta kraća razdaljina, košta više nego ova koja je na Zlatiboru. Tako. Što znači, mislim, da bi građani razumeli, to vam je građani jedan od stotina primjera lošeg upravljanja od strane naprednjaka, lopovluka, i očigledno je namere da se, kao i za ukrase, kao i za fontanu, kao i za čuvene jarbole, dakle, da se pokuša kroz jednu zloupotrebu javnih nabavki, javnog nadmetanja koje je zakon propisao, da se dođe do novca za njihove džepove. Dakle, to je, samo da dopunim, jedan od mnoštva prikaza koliko su naprednjaci, ne samo da ne ulazim u to što su nesposobni i ne samo što su skloni ovakvim nepočinstvima, nego i čak i kad imaju
projektovani suficit u gradskom budžetu, oni naravno idu na projekte koje će isključivo njima doneti neku korist, dok za to vreme nam je i dalje kolaps u gradskom saobraćaju. U saobraćajnoj infrastrukturi imamo katastrofalne poteze vlasti, raskopavanje u isto vreme, pogromne zastoje, što jako opravdano nervira Beograđane, i naravno apsolutno nerešeno pitanje vodosnabdevanja, kanalizacije i drugih stvari koje su suština i esencija života jednog grada ili opštine, bilo koje u Srbiji. Dakle, ako to vlast nije u stanju sopstvenim sredstvima, bez pomoći Republike, da uradi u prvih 12 meseci, treba da ode. A ja ću samo podsjetiti vas i vaše gledalce da je Aleksandar Vučić, predsjednik države, rekao u par navrata javno da će Siniša Mali uskoro biti bivši gradonačelnik i da se neće ponovo kandidovati. On kroz ovu poruku da će Siniša Mali definitivno biti njihov kandidat za gradonačelnika, dakle kandidat vlasti naprednjaka, još jednom baca rukavicu u lice i vređa građane Srbije i građane Beograda i pokazuje da u stvari oni ne znaju šta je to držati reč i ne znaju šta je to ne slagati i ne znaju šta je to ispuniti jedno predizborno obećanje. To su ljudi koji su uspeli da u evropskoj istoriji naprave situaciju da su svi pokazatelji ekonomski, socijalni, infrastrukturni, bezbednostni, spoljnopolitički izuzetno loši, a da sve vreme kroz kontrolisane medije građanima pokazuje da je to fenomenalna situacija. Imate jednu grupu od 10.000 naprednjaka koji su organizovana grupa koja je uzurpirala, oni su uzurpatori. Oni su, ono što se kaže, lažni car Šćepan Mali, i oni su preuzeli ovu državu, podredili je sopstvenim interesima, sopstvenom džepu i sopstvenoj partiji i doveli građane Srbije na ivicu, maltene na korak do prosjačkog štapa, dok im deca u desetinama hiljada, i ne samo deca, i to da kažem, odlaze iz ove zemlje masovno i pokušavaju da pronađu hleb negde drugde. To nije Srbija kakvu su obećali. To nije Srbija kako su, o kojoj su govorili, i to nije brže, jače, bolje Srbija. To je brže, jače, bolje za njihove džepove, za njihove ortake, za njihove kumove i prijatelje koje su njihovo neposredno okruženje. Fontana, ne znam, ukrašavanje grada ili navedena žičara su samo, ili neki drugi njihov očigledno lukrativni i koruptivni posao, su samo ilustracija njihove sveukupne politike, koja je u suštini politika otimanja od siromašnih i davanja bogatima i politika ispunjavanja svih naloga koji dolaze sa zapada, što se tiče spoljne politike. I ruženja naroda, izvinite, evo, samo jedna rečenica da se nadovežem na Borka i na ovog Sinišu Malog. Početkom juna meseca 2016. godine Vučić je održao konferenciju za štampu i rekao da je iza rušenja u Savamali stoji sam vrh gradske vlasti i da su to uradili kompletni idioti. Znači, sad on nama te kompletne idiote, građanima Beograda, kompletne idiote, nudi da nas vode ponovo. Ne da nam nudi, nego nameće da nas kompletni idioti vode ponovo. E sad, zamislite šta tek on misli o nama, običnim građanima u Beogradu. Da smo mi još veći idioti od tih idiota koje nam nudi. To znači da bilo šta što on kaže da bi moglo da prođe. Znate, meni se čini nekad, pošto grupa Srpske napredne stranke glasa na zvono, pa smo to i videli. Gospođa Gojković je jednom pogrešno zvonila, pa su oni glasali za nešto što je opozicija tražila. E sad, meni se čini da tamo prolaze svi mogući zakoni, sve živo prolazi. Da dođe zakon da treba da se zapali Beograd ili da se zapali Srbija, mislim da bi im i to prošlo, jer to se nekritično glasa. Znači, to je masa koja nekritično glasa. Tako i Vučić misli da su svi građani Beograda kao ti njegovi SNS-ovci koji zavise sa platama, sa pozicijama, sa upravnim odborima, i da im može ponuditi kompletnog idiota za gradonačelnika i da će to da prođe. Ja verujem pre svega u zdrav razum srpskog naroda i građana u Beogradu i verujem da to neće proći. Gospodine Stefanoviću, da se vratimo na vas. Ono što želim da vas pitam jeste, na neki način, ne direktan, ali na indirektan način, vi ste kroz diplomatiju, kroz, dakle, rad u Ministarstvu spoljnih poslova, kasnije u timu za
pregovore sa Albancima, dakle na Kosovu i Metohiji, ipak bili na neki način deo prošlog režima ili prošle vlasti. Možete li nam napraviti neko poređenje? Pošto se često naprednjački režim, sadašnji aktuelni režim, dakle, u svojim opravdanjima, dakle, za uspeh ili neuspeh na vlasti, dakle, na kritike opozicije, oni govore vi ste bili gori, vi ste uradili pljačkaške privatizacije, vi ste desetine drugih stvari uradili loše, mi sada bukvalno to na neki način pokušavamo da ispeglamo. Možete li nam vi iz vašeg ugla napraviti poređenje, dakle, ako kažemo da je vlast Srpske napredne stranke, neki kažu iz opozicije najgora, neki kažu gora, šta je to što je gore, a što je bilo bolje za, na primjer, vreme prethodnog režima, koji je de facto imao greške, kao i mnogi prethodni. Ali šta je ono što je na neki način gore u odnosu na prethodne periode? Nekoliko primjera. Da, mnogo toga je gore. Ne želim da branim onaj prethodni režim. Ja sam se bavio striktno i strogo spoljnim poslovima, a kasnije pregovorima sa kosovskim Albancima, kako ste lepo primetili. Tako da u tom smislu zaista želim i snosim odgovornost. I mislim da i vreme i krivično-pravne opcije oko mene i političke su pokazale da sam bio u pravu u tome što sam radio. Nisam imao nikada kontakta ni sa kakvim novcem, ni sa kakvim financijama, nemam nikakvu firmu, nemam nikakav luksuzan auto, ni stan i tome slično. Znači, jako mi je važno da građani to znaju. Ako ćemo da govorimo o krivici, treba da govorimo o krivici, ali ajde da probamo bar jednom u našim životima da dočekamo da oni koji su krali, da im se to što su krali otme i vrati narodu, a da oni omaste Mitrovicu ili Izabelu, to je da odu u zatvor. To je, između ostalog, jedan značajan deo i moje lične političke misije. Ja ne mislim da iko normalan želi ili pošten želi da bude u društvu lopova i kriminalaca. Nažalost, ima ih i u ovoj vlasti, bilo ih i u onoj vlasti. Sad, naravno, teško je da pravim poređenja, ali ono što znam, da mnogi koji su bili optuženi i uhapšeni preventivno nisu osuđeni za svoje krivična dela ili moguća sumnjiva krivična dela, da budem potpuno korektan, i da je sve to bio jedan marketing. Dakle, evo neka građani pogledaju ko je od njih svih tih starih lopova, aj tako da kažem, ili mogućih lopova, na kraju završio u zatvoru. Niko. Sećate se čoveka kome niko ne sme da spomene ime, Kosmajac, kako ga je Vučić označio, i čovek sada tuži Srbiju da Srbija njemu plati za to što je bio u pritvoru. I ima 1000 takvih primjera. Da ne idemo u Miškovića, kome je oborena presuda i tako dalje. Aleksandar Vučić je svoj rejting dobio upravo na hapšenju Miroslava Miškovića. Od toga nije bilo ništa. Samo treba građane podsjetiti koliko i sa kakvim stepenom laži ova vlast se bavi i sa čime rukovodi. Reći ću vam samo par primjera. U gradu Beogradu, na primjer, kabinet gradonačelnika Siniše Malog je potrošio 300 miliona dinara više u odnosu na kabinet Dragana Đilasa za ovo vreme koliko su naprednjaci na vlasti. Zamislite vi tu količinu, recimo, da kabinet potroši. Ja ne znam na šta je potrošio. Na šampite, na kafe, na kisele vode. Mislim, to građani treba da čuju. Istovremeno je Republika prvi put dala gradu Beogradu 100 miliona iz budžeta zato što grad Beograd ima finansijske probleme. U isto vreme gradska vlast govori kako imaju suficit i kako Beograd nikad nije bio bogatiji. Ministar financija Srbije, gospodin Vujović, predsednik Fiskalnog saveta, gospodin Petrović, kažu da je dug koji je ostavila ona stara vlast Dragana Đilasa je otprilike oko 400 miliona evra. Siniša Mali, Aleksandar Vučić i Goran Vesić, to je taj triling asova koji hoće dalje da uništava Beograd i Srbiju, kaže da je bio preko milijardu evra. I uporno ih svi demantuju kroz jasne, kako Sanda kaže, stručne analize, stručne ne političke, ne stranačke, stručne prikaze njihove literature, njihove statistike, i oni to neće da prihvate. Navešću vam još jedan primer. Dok su naprednjaci bili u opoziciji, ja sam gledao na Istinomeru, imate preko 30 primera gostovanja Aleksandra Vučića, Tomislava Nikolića i Jorgovanke Tabaković samo u emisijama RTS-a, od kojih su neke bile
debatne, znači sa ljudima iz tadašnje vlasti, recimo sa mnom, a neke su bile sami. Tomislav Nikolić je čak dva puta bio gost kod glavnog urednika informativnog programa RTS-a i radio intervju sa njim. Jorgovanka Tabaković neka četiri puta, Aleksandar Vučić neka tri ili četiri puta. Govorim samo za period od prilike godinu dana, pre nego što su došli na vlast. I to su bili sami. I to su bili i sami. Nije bilo ono, znate, da idete jedan iz opozicije na tri naprednjaka. Pa su sad i od toga odustali, kao i u vašoj emisiji, jer recimo ova fotelja bi bila divna da je popunjena sa nekim iz Srpske napredne stranke, nekim iz vlasti, ali kao što znate, oni odbijaju da dođu u emisije sa predstavnicima opozicije zato što se plaše istine i zato što znaju da bi bili verbalno argumentovano poraženi. Zato što znaju da bi građani brže, jače i bolje videli njihovu sramotu i prazninu politike koja zveči kao šuplja kanta. Jer to jeste ono što naprednjaci radi. Ima puno drugih primera. Recimo, reći ću vam samo još jedan. Za vreme ove vlasti, za nepunih 6 godina, Srbija se zadužila preko 11 milijardi evra. Znači, mi smo zemlja koja građani to isto treba da vide, da osete, da čuju, da mi, poštovani građani, imamo 11 milijardi evra duga koje su naprednjaci i SPS preuzeli za ovu zemlju, a vi od toga niste ništa osetili. A koliko je duga bilo kada je Demokratska stranka... Bilo je 11 milijardi evra manje. Znači, to vam pričam. Sada je recimo 22 milijarde evra duga, a bila je 11 milijardi evra duga. Ja mislim da je sada 24 milijarde. 24, znači još više. Milijarde evra duga. Povećali su sve poreze. Koliko se režim Demokratske stranke zadužio za vreme svoje vladavine? Pa nije se, mislim da sam čitao da je bilo negde oko 6 milijardi. Dobro, ne želim da pravdam Demokratsku stranku, uopšte me to ne interesuje, ali hoću da kažem da je ipak to bilo i vreme ekonomske krize i bilo je pogrešnih ekonomskih, finansijskih i političkih poteza, ali ova vlast je, pazite vi to, povećala sve poreze. Sve poreze su povećali. Narodna banka Srbije je potrošila 660 miliona evra građani Srbije, vaših para, pre neki dan, fali iz deviznih rezervi, zato da bi se očuvala stabilnost dinara. Oni troše vaše pare, nikome ne polažu račune. Jorgovanka Tabaković ne pada napamet da dođe u Skupštinu ili odbor za finansije. Plus još otete plate i penzije. Tako je. Plus, pazite, 660 miliona evra vaših para su iz deviznih rezervi potrošili. Niko ne zna ni za šta, ni kako. Slučajno su to novinari otkrili. Istovremeno nekih 300 miliona evra od smanjenja penzija. A sad kad pogledate samo sadašnji budžet koji je projektovan, tu imate pregrš stvari koje su mogle da se uštede, da se smanjila stranačka potrošnja, da se smanjili koruptivni potezi, namešteni tenderi, subvencije. Građani uopšte ne bi trebali da imaju bilo kakvu bojazan da će neko njima da smanjuje penziju koja je njihova imovina. I smanjiti njima penziju je čista otimačina i protivustavna stvar. A ovi građani koji imaju do 25.000 dinara penzije, dakle najveća, ne najveća, nego većina građana naših penzionera, preko milion ima tu penziju, oni treba da znaju da svaka vlast, prva dužnost je da njima poveća penzije. I oni ne treba da se plaše promene vlasti. Poštovani građani, kad ode Vučić, onda možete i vi koji imate do 25.000 dinara penziju očekivati boljitak. I oni koji dobijaju socijalnu pomoć, i oni koji su nezaposleni, dakle ljudi koji su sada potpuno zapostavljeni i koji su izloženi najbrutalnijim lažima i manipulaciji od strane ovog režima. Ja mislim da smo mi kao država u tom periodu Demokratske stranke sa milion grešaka i milion vrlo loših iznuđenih poteza ipak imali napredak i u pregovorima s Prištinom, a bez ugrožavanja nacionalnog interesa i očuvanjem neke naše projektovane ustavnosti i državnosti. Imali smo napredak i u tome što sada nikog u Srbiji ne interesuje i što je sad postala psovka, što meni i ne smete, jer razumem šta narod i građani govore, a to su evropske integracije. Evo i to da spomenemo, da smo dobili juče ili prekjuče, pre neki dan, da budem precizan, naša država, naša vlada nije uspela da zatvori određena poglavlja u pregovorima s Evropskom unijom koji su nam tako slavodobitno obećavali. I gle čuda, odnose se na pitanja pravosuđa i borbu protiv korupcije. Pa šta mislite zašto? Pa zato što je i pravosuđe i tužilaštvo i sudstvo stavljeno u džep
naprednjačke vlasti, časni sudije i tužioci, časni zaposleni ljudi, zaposleni u administraciji i sudstvu su sada marionete naprednjačke vlasti, dok se krivične prijave za teška krivična dela drže u fiokama, zato što ne sme niko da dira drugare ove vlasti. I to mora hitno da se promeni s promenom vlasti. Neka pravda bude prva stvar koju nova vlast mora da uradi. Ono što sam želeo da vas pitam, pitao sam i našeg gosta u prethodnoj emisiji, uvaženog i meni dragog gospodina Sinišu Kovačevića, takođe potpredsjednika Narodne stranke. Otkud vi u Narodnoj stranci, gospođo Rašković-Ivić, ako javnost i vlast, ali uopšte ovako jedan deo javnosti kažu, otkud vi, dakle, na čelu stranke u kojoj je Vuk Jeremić, neki kažu NATO Vuk, dakle, zalaže se za ulazak Srbije u Evropsku uniju, a vi ste izričito protiv, dakle, ulaska naše zemlje u Evropsku uniju. Protiv ste lično evrointegracija. Otkud vi u Narodnoj stranci i da li je u stvari Narodna stranka upravo ta koja baš zato što je narodna okuplja ljude širokog spektra, dakle i oni koji su evroskeptici i one koji nisu evroskeptici, dakle sve na jednom mestu na neki način, a sa ciljem boljitka naše zemlje. Dakle, da li je moguće na neki način, ako je tačna ova moja konstatacija, da li je moguće ujediniti građansku i tu patriotsku Srbiju? Da, vi ste, Miloše, dali već pola odgovora, pola odgovora na to i uzeli ste mi reči iz usta, pa vas sad neću... Da ne bude da napadam Narodnu stranku, inače ima puno časnih ljudi, zaista. Neću vas ponavljati, ali u Narodnoj stranci je upravo to da postoji jedna sloboda u razmišljanju i nedogmatski pristup. Znači, nedogmatski pristup određenim temama. Prvo, mi smatramo da je sam ulazak Srbije u Evropsku uniju dugačak i zavojit put koji je prilično neizvestan. Prvo, i zbog same Srbije, a drugo, još više, i zbog same Evropske unije. Jer onako kako Evropska unija ide, nismo sigurni kuda i kako će ići. A pogotovo što svi neki pokazatelji, a ti pokazatelji traju već eto 17 punih godina, ulaze sad i u 18. nam govore da nas stalno drže u nekoj evropskoj perspektivi i da ni sama Evropska unija ne zna šta da radi sa ovim delom sveta. Da li da to bude nešto što je bilo u istoriji poznato kao ante murales christianitatis, odnosno neko preziđe hrišćanstva, pa da mi tu budemo neka krajina, ili da nas na neki način uključi, ali onda govori se o uključivanju, o reformi Evropske unije prve, druge i treće brzine, pa bi onda zemlje prve kategorije ili prve brzine, baš da ne kažu jel kategorija nego brzina, bile ove koji su osnivači, Francuska i Nemačka, a onda ove druge bi tako padale po kategorizaciji, onda gde bi bilo mesto Srbiji. Ja jesam evroskeptik, nikad nisam bila antievropejac, jer ja od svoje struke, pored toga što sam mnogo naučila od mog pokojnog oca Jovana Raškovića, koji je bio neuropsihijatar, i od mojih profesora, ja sam mnogo toga naučila u inostranstvu, u Britaniji, u Parizu, u Italiji. Prema tome, ne mogu da one stvari koje su u Evropskoj uniji dobre, a to je tehnologija, to je jedan red, to je znanje, to je sloboda medija, da to prenebregnem i kažem, nije važno, mi hoćemo da se ugledamo na neke afričke zemlje ili afričke režime. Zašto je moja evroskeptičnost? Pre svega zbog odnosa Evropske unije prema Srbiji, prema pitanju Kosova i Metohije i prema pitanju ekonomije u Srbiji. Znate, Evropska unija na neki način zatvara oči i na to kakvi su ovde mediji, na totalne neslobode, na gašenje institucija,
na to da ne vlada, da nema vladavine prava, da se Srbija korak po korak pretvara u jednu belu koloniju Evropske unije, gde su ljudi koji imaju znanja, koji imaju radne kapacitete, primorani da rade za najmanje moguće nadoknade, najmanje moguće plate, i to o Kosovu i Metohiji da ne govorimo. Znate, ono što je mene jako iritiralo i iritira još uvek u kontaktu sa strancima, svi oni uzmu prime k znanju sve te kritike i vide oni tačno šta se ovde dešava i kojih sloboda nema i šta sve ne funkcioniše, ali za Vučića kažu he delivers, znači on daje. On im de facto predaje Kosovo. Ja ću sad se osvrnuti na period dok je gospodin Borko Stefanović vodio pregovore sa Kosovom. To je ona moja sljedeća tema koju sam želeo da je to. Ja sam tada bila ljuta na Borka, strašno sam bila ljuta na Borka. I ja sam ga kritikovao mnogo puta. Pazite, mi smo, tad je DSS išao, obraćao se Ustavnom sudu, bogoradili smo, kritikovali smo ga jako, ja sam ga kritikovala jako. Međutim, kad sam videla što ovi rade, posle potpisivanja Briselskog sporazuma, koje, to sigurno znam, Borku i ljudima koji su tada nešto odlučivali u vezi sa Kosovom i Metohijom, nije padalo na pamet. To su ogromne razlike od ovoga. Znači, to nije... Srpska napredna stranka je jednim delom dobila glasove nas nacionalista upravo na tome što su rekli mi ćemo da anuliramo, mi ćemo da poništimo sve te sporazume. Ne da nisu poništili, nego su ih retuširali, produbili, proširili, i od nekih sporazuma sa kojima ja nisam bila najsrećnija, ali koji nisu bili izdaja. Oni su napravili izdaju, oni su napravili predaju. Oni su napravili jedan sporazum koji se zove Briselski sporazum, koji živ niko nije video. Mi ne znamo. Jel ti, Borko, znaš šta u tom Briselskom sporazumu piše? Samo ono na sajtu vlade. Samo ono što je na sajtu vlade, ali ima još. Ono što sam želao, oprostite što upadam, ali je prosto zanimljivo. Da razjasnimo jednom, jer prosto i ja sam bio dugo u nedoumici, ali razgovarajući sa intelektualcima, sa diplomatama, prosto se ipak shvati na kraju da to baš i nije tako. Predstavnici, dakle režima, predstavnici vlasti govore da je prebacivanje pregovora sa terena Ujedinjenih nacija na teren Evropske unije upravo temelj tog Briselskog sporazuma. Oni kažu, ja sam razgovarao sa mnogo tih predstavnika i pozicije i opozicije, dakle kao neko koje je sa Kosova i Metohije, i Aleksandar Vučić i Marko Đurić i mnogi drugi tvrde da uopšte ne bi došlo do Briselskog sporazuma da nije bilo tih prebacivanja pregovora. Pazite, jesu imali priliku da kažu nećemo, nego ćemo gledati kako možemo da vratimo stvari nazad u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja se slažem, ja nisam srećna sa tim da su pregovori o Kosovu prebačeni iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, odnosno iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, upravo zbog toga što mi u Savetu bezbednosti imamo Rusiju, imamo Kinu, mogućnost veta, 15 je zemalja, 5 je stalnih, 10 su rotirajuće, uvek neko ima empatiju za nas, negde možemo da lobiramo, ali imamo i ta dva velika i moćna osigurača, dve velike vele sile, a to su Rusija i Kina, koje mogu u svakom trenutku da zaustave to klizanje Kosova ka nezavisnosti. S druge strane, to je onda urađeno zato što se išlo ka Evropskoj uniji, što je verovatno pritisak bio enorman. Ali ako su ovi dobili izbore na priči mi to nećemo dati, mi ćemo sve iz početka, mi ćemo to da poništimo, da vratimo, pazite,
Ja sam čula Tomislava Nikolića kako govori o tome da će vratiti u pregovore o Kosovu u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nisu sastavili godinu dana vlasti. Nisu sastavili godinu dana. A već su, znači nakon 6 mjeseci, već su krenuli u predaju Kosova i ne samo ne samo da su produbili te sporazume, nego su praktično osigurali briselskim sporazumom državnost i isisali sve institucije Republike Srbije, znate, sa Kosova i Metohije. Jer ljudi kažu, pa dobro, šta ti sam da hoćeš, pa šta da radiš sa tim ljudima tamo, mi moramo da pomognemo tim ljudima tamo. Naravno da moramo, ali ja kao Srpkinja iz Hrvatske znam dobro kako je izgledao Erdutski sporazum i šta je sve bilo tamo obećavano, uključujući čak i neku reprezentativnost u međunarodnim vodama i policija srpska i sve. Znači, nešto što vi nemate da krenemo od toga uopšte u briselskom sporazumu. Šta je danas problem? Pa danas je problem sve. Danas je problem ćirilična tabla na školi. Danas je problem ćirilična tabla na opštini u Vukovaru. Hrvatska je nezavisna država. Kosovo je naša državna teritorija. Mi to imamo u Ustavu, mi to imamo u preambuli, mi to imamo u odredbama Ustava, mi imamo rezoluciju 1244 koja nam daje te garancije. I sada vi kad imate sve to i kad imate još realnu situaciju na terenu, na severu, gdje imate 4 opštine koje su naslonjene na Srbiju i u punom sistemu Republike Srbije, vi izvadite sve, izvadite pravosuđe, date pozivni broj, znači predate ovako Kosovo na tacni i ajde malo da se našalim, iako to šali nije mesto, koje je gledao onaj film Amarcord kad dolazi ona i kaže gradiska signor principe, izvolite gospodine prinče, evo vam mene na tacni. Tako i mi, evo vam Kosova na tacni. Evo vam našeg identiteta i naših crkava i naše zemlje i naših ljudi i naših resursa, jer nemojmo zaboraviti, Kosovo je srpski Sibir. Mi smo tamo svašta imali i imamo. Nadam se da ćemo moći nešto ipak još da popravimo, ali ne s ovima koji su sada na vlasti, da bi mogli da se nadgornjavamo, da se dogovaramo, da izvučemo maksimalno šta se izvući može. To je naše, mi imamo tapije, to je naš stan, to je naša kuća koju nam je neko oteo. A ovi su taj deo dali. Ovi su to dali. Nije dao Borko. Borko je možda okrečio sobu u farbu koja se meni ne dopada. Ali nije dao. Nije dao nikome da tu uđe i da se rasprti. Ja bih samo da dopunim, naravno, ako mogu. Naravno, izvolite, pa ćemo na sledeći. Mislim da je jako važno samo par stvari da kažemo. Naprednjaci jesu obećali da će vratiti Kosovo u Ujedinjene nacije, proces, i da će poništiti Borkove sporazume. Tačno. I kao i sve drugo su, i to su slagali. I moram da vam kažem da kada poredimo one sporazume koje smo mi vodili, to jest taj pregovarački tim koji sam ja vodio i ovo posle što je bilo, ne samo što su ovi naši bili tehničkog karaktera i ne samo što su isto tako bili teški sa Editom Tahiri, koja je žena, onako je, kako da kažem, ima ekstremne stavove protiv Srbije, ali su u poređenju sa ovim sporazumima zaista zlatni vez srpske diplomatije, zato što nismo dozvolili ni u jednom segmentu da se ugrozi suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, ali jesmo prihvatili da Kosovo postoji i kosovski Albanci, iako oni za nas nisu nezavisna država i po stavu mom ličnom i Levice Srbije ne treba nikada za Srbiju budu nezavisna država i ne treba niko to da prizna. Dakle, to da stavimo po strani. Ali ono što je zanimljivo, i ja sam to rekao više puta, pazite taj paradoks, izgleda će Aleksandar Vučić stvarno da vrati Kosovo u Ujedinjene nacije.
ali ne na način kako je to obećao. Ne znam da li me razume to. Da, je malo da, igra da će reči. Dati stolicu, pa jer kako stvari stoje, meni se čini da će, da, da će naprednjaci u stvari kroz sveobuhvatni obavezujući sporazum uspeti i prihvatiti i pristati da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama, što je jako velika šteta i što je katastrofa za bilo koga ko za sebe drži da je država. To je smatra sebe za državu, a ne samo za zemlju. A mi, ako to uradimo kao Srbija, mi prestajemo biti država, a postajemo zemlja. I druga stvar koju hoću da kažem vezano za Ujedinjene nacije jeste tada je... Tada smo mi dobili situaciju u kojoj je proces u Ujedinjenim nacijama, podsjetiću vas, bio završen. Dakle, postoje proces pregovora, takozvanih bečkih pregovora, koji je rezultirao Ahtisarijevim planom, koji Srbija nije prihvatila, jer nije ni mogla da ga prihvati, jer je na kraju imalo onu rečenicu da Kosovo posle procesa treba da bude nezavisna država. Da. I nije postoje nikakav proces u Ujedinjenim nacijama. Dakle, gospodin ambasador Bocan Harčenko, predstavnik Ruske federacije, u takozvanoj trojici, koji je bio jedan od fasilitatora tog pregovaračkog procesa, je i nama govorio više puta da je to ono što je dobilo mandat Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Naravno da sam izveštaj Marti Ahtisari je njegov izveštaj, ali on je imao mandat da da taj izveštaj i Srbija to nije mogla prihvatiti. I mi dolazimo onda u situaciju da Hašim Tači pravi vojsku, da pravi specijalnu jedinicu ROSU, da želi da uđe u sukob sa Srbima, oružani sukob, mahom sa Srbima na severu Kosova i Metohije i... Savet bezbednosti, predsjedničkim saopštenjem i Generalna skupština jednoglasno donose odluku da se proces prebaci pod okrilje Evropske unije. I to je to. Znači, svi su glasali za to. I Rusija, i Kina... Dobro, mi smo se saglasili sa tim. E, sad, da vam kažem. Mi smo predložili... Jesmo, zato što nije postoje nikakav proces pregovora. Dakle, ako hoćete pregovore, bilo je tada ili ćete pregovore ili ćete sukob. A zašto nismo tada rekli njima, dakle, tim diplomatama, da, hoćemo pregovore, ali isključivo pod okriljem Ujedinjenih nacija? Jeste, a znate šta oni kažu nama, recimo Rusiji? Oni nama kažu, to je dobro i to je super, samo ne znam da li razumete kako se pravi dnevni red sednice Saveta bezbednosti. Ja kažem, kako se pravi dnevni red sednice Saveta bezbednosti? Pa, recimo, mi stavimo predlog otvaranje novog poglavlja pregovora pod okriljem Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji. I pre nego što se stavi na dnevni red, Amerikanci, Francuzi i Britanci kažu, a, ovo ne može da ide na dnevni red. I šta ćemo onda? I onda Rusi kažu, ali mora da ide. Oni kažu, ne može da ide. Znači, postoji veto i vi ne možete to da stavite na dnevni red. Zato što Amerikanci, Britanci i Francuzi, stalne članice Saveta bezbednosti, kažu, izvinite, mi smo završili taj proces sa Martijem Ahtisarijem. Ne znam o čemu vi pričate, kakav proces u Ujedinjenim nacijama. Dakle, to je realnost bila. Drugo je sad šta bi mi želeli. I normalno da imamo prijatelje, Kineze i Ruse, ali je isto tako i činjenica da je UNMIK sa ne znam, 20.000 pripadnika pao na 100 pripadnika. Na jednu kancelariju. I onda kažu, ajde, Ujedinjene nacije, borite se. Koje Ujedinjene nacije? Kad su svi tamo izvršavaju, boje se da im Albanci ne spale automobile i kancelarije i rade sve što im narede. Jeste vi čuli da je neko osuđen od strane UNMIK-ovog suda ili tužioca? Od ratnih zločina, monstruoznih zločina Albanaca protiv Srba. Jeste čuli? Niko nije osuđen. Niko nije optužen. Neće ni biti. Neće ni biti. To je ista situacija i sa Euleksom, kasnije. Dakle, Euleks je došao kao misija koja je imala mandat Ujedinjenih nacija, ima ga još uvek, i u neefikasnosti, pa rekao bih i korupciji, nekompetentnosti, apsolutno, znam, neka se ne ljute ovoj ljudi, su ono, rame uz rame sa UNMIK-om. Znači, nikakvog tu nekog značajnog boljitka za Srbe nema. Za Srbe na Kosovu i Metohiji bit će dobro i bit će za njih dobro samo ono pod jedan što se oni sami uz pomoć Srbije izbore i pod dva da se to uradi mirnim sredstvima, to je kroz pregovore i kroz pregovarački proces, pa ako treba ući i u institucije sistema Kosova, što su i uradili. Moj jedini problem, između ostalog to što je Aleksandar Vučić rekao da je Ramuš Haradinaj ratni zločinac, da je tamo silovo ubijao, čitao optužnicu na RTS-u, a onda naprednjaci, to je srpska lista što su naprednjaci na Kosovu, Metohiji, uđu sa istim tih Haradinajem u koaliciju. I oni kako to sad objasne? Onda uzmu pa gađaju kamenjem nas što smo bili iz Levice Srbije u Mitrovici i zato što im se mešamo u atar. Mi smo sad došli u geto u kojem kriminalne grupe i grupe naprednjaka drže Srbe u getu. Da li je istina
Gospođo Rašković-Ivić i gospodine Stefanoviću, pitanje je za oboje. Dakle, kao politički predstavnici, imali ste priliku da čujete i da napravite jedno poređenje. Pazite, u vreme kada ste vi bili predsjednik Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju, na severu su, da tako kažem, predvodnici državne politike u smislu institucija, dakle, bili gospodin Marko Jakšić, Slaviša Ristić, Vuko Antonijević, sve su to lekari, profesori, razumete, bilo je, dakle, dosta tih intelektualaca koji su predstavljali, koji su bili politički predstavnici Srba na severu Kosova i Metohije, takođe i južno od reke Ibar. Opet za vreme vlasti, koliko ja mogu da primetim, demokratske stranke, imali smo ipak gospodina Gorana Bogdanovića, koji kako tako opet nema neku, ne znam kakvu prošlost, dakle, čovek fakultetski obrazovan, radio tu godinama, pa smo imali, čak smo imali i pomoćnike ministara koji su bili iz, imali smo za vreme demokratske stranke pomoćnika ministra gospodina Dragana Petkovića, koji živi južno od Ibra, u Partešu. Imali smo čak i za vreme Demokratske stranke Srbije potpredsjednike Koordinacionog centra južno od Ibra, sa svih strana. Nekako mnogi ljudi primećuju da se danas odluke političke o sudbini, o političkoj sudbini Srba na Kosovu i Metohiji, o tome ko će ih predstavljati, gde, kako, donose u nekim kriminalnim strukturama na severu Kosova i Metohije. Da li ste vi to mogli primetiti, gospodine Stefanović? Nismo primetili, izvinjam se. I ako je to istina, koje su to onda strukture? Ko su ti ljudi koji to određuju? Ja sam prvi put to primetio kad su bile pretnje po moj život tokom onih barikada. Od istih tih ljudi. To su isti ljudi koji su... Ko su ti ljudi? Možete li da ih navedete? Ja mogu samo da govorim na osnovu informacija koje čujem od Srba sa Kosova i Metohije, da su to ljudi koji su se ranije bavili, kako da kažem, lukrativnim poslovima, unosnim poslovima sa naftom, sa derivatima. To su isti ljudi koji su Oliveru Ivanoviću zapalili auto, i ne samo Oliveru Ivanoviću, već i Marku Jakšiću i, mislim, još nekim ljudima. Dakle, svako ko nije u kalupu naše naprednjačke vlasti na Kosovu i Metohiji i svako ko nije pristao, a malo je takvih, da ne bude kontrolisano te finansijsko-energetsko-kriminalno-naprednjačke ekipe na severu Kosova i Metohije, taj je na udaru nekad kamenice, nekad paljenja auta, nekad pretnji direktnih za život, a nekad, boga mi, i kroz direktan napad. Sa da li šipkama, da li pucanjem na neku osobu i tako dalje. Pa pucali su na kuću gospodina Slaviše Ristića. Ima raznih primera, žalostnih primera. Ko je vas zgađao kamenice? Ja ne znam ko je nas zgađao. Oni su te junačine su se sakrili... Nije se legitimisali. Su se sakrili u mraku iz auta. Mi smo sedeli u glavnoj ulici u Kosovskoj Mitrovici, kao što uvek i činimo. Često smo na Kosovo i Metohiji i nikada nijedan incident se nije desio, nikakav problem. Čak niko nije dobacio jednu pogrdnu reč. Jako sam ponosan na to, baš zbog toga što jesam imao tu kontroverznu ulogu u pregovaračkom procesu. To nije jednostavno. Ja znam da ljudi ne vole ono što sam ja pregovarao, nisu presrećni sa rezultatima, ali opet s druge strane vide da to nije bilo tako loše, naročito kad se poredi sa ovim što rade naprednjaci, a i kad se uđe u suštinu, dakle, kada pričamo na osnovu činjenici onoga što piše u sporazumima, a ne na osnovu onoga šta je pisalo u žutoj štampi ili šta je rekao Marko 5.0 Đurić ili Marko oslikani voz pa siđem u topčideru Đurić ili Marko Aco Srbine na speakerfonu Đurić. Dakle, kada pričamo o činjenicama, a ne onome šta je fantazmagorija i ono šta je, ne znam, neki Parović, Glišić i ostali Vučićevi desničari iz njegovog džepa pričali i kod vas u emisiji, a i zajedno s vama na Pinku. Mogu da dođu u svijetu. Ali vidite, nije problem. Nego je problem u tome što se laže narod. Razumete? Dođete na Pink ili kod vas u emisiju i gledate u kameru i kažete Borko je dogovorio da Srbi imaju kosovske lične karte. To je laž. Kosovska vlada izdaje lične karte od 1999. godine. Carina postoji od 1999. godine. Prelazi postoji od 2000. godine. Ko je dogovorio lične karte za Srbiju i pasoše? To je laž. To je dogovorio sada neke mnogo gore stvari Marko Đurić i Aleksandar Vučić. Dakle, treba da prestanemo da ljudima mažemo oči i da kažemo istinu. Dakle, izvinite, to su činjenice i pišu u sporazumu.
Nema šta da, sad kao da mi nešto umišljamo. Ko je to iz Beograda ili iz Kragujevca, iz Niša, ko može Srbima da da lične karte Kosova? Čekajte, o čemu pričamo? To kosovska vlada radi. Zašto kosovska vlada ima na to pravo? Zašto? Retoričko pitanje. Zato što je Srbija 99. isterana s Kosova i Metohije. Koliko se seća... Zašto, samo moment, znači, zašto se ne kaže ljudima istina? Mi smo pregovarali o obavezama jedne i druge vlade bez jednog potpisa. Mi ništa nismo potpisali, za razliku od naprednjaka. Zamislite, vi pregovarate, vi znam, pošto ste iz Kosova i Metohije, jako vam je poznata nesreća našeg naroda, zamislite, pregovarate s nekim ko sve drži u svojim rukama. O tome šta će on sa tim da uradi? Pa su to normalni pregovori. Po meni to je maltene na ivici ultimatuma i uništenja nacionalnog interesa. Ali morate pregovarati. Dakle, ako ne ratujemo, moramo pregovarati. Niko ne želi sukob, niko ne želi rat, ni Albanci, ni Srbi, i moramo pregovarati. Kako to rade naprednjaci, evo videli ste. Vi mene pitate zašto nema, recimo, ne pitate mene nego nas, zašto nema, ne znam, intelektualaca koji su bili, lekara, profesora i tako dalje. Ali niko nekako da mi odgovori na pitanje ko su ti ljudi na severu. Evo, reći vam ja. Ko je taj kriminalac na severu, ili neko ko se bavi naftom ili bilo čime. To se danas kaže kontroverzni. Ne, sada ti ljudi nisu više kontroverzni. Kako se zove? Ima i prezime. Sada su to biznismeni koji rade prave puteve po Srbiji i koji su vrlo bliski Srpskoj naprednoj stranci. Ja neću da iznosim ime. Ja neću da iznosim ime zato što za iznošenje imena za to služi krivični postupak. Ali ako pitate bilo kog Srbina na severu Kosova i Metohije, ali južno od Ibra, reći će vam. Naravno. I reći će vam da naprednjaci koji se na Kosova i Metohije zovu Srpska lista stoji iza svega. I reći će vam i to da to što danas Rakić i cela ta ekipa, Jeftić, i oni predstavljaju Srbe, a ne neki drugi ljudi s kojima se ja nisam slagao. Recimo, predsjednici opština iz DSS-a na severu Kosova i Metohije su bili moji politički protivnici. Zato što su sve činili da maksimalno zaustave pregovarački proces. Ali su to bili ljudi za poštovanje. I ti ljudi mene danas nazovu i kažu mi smo imali strašne nesuglasice i probleme, ali Borko, od blata te pravimo u odnosu na ove. Ja im verujem da je tako. Zato što Srbi na Kosovu i Metohiji, to da kažem, iako mnogi nisu izašli na glasanje, iako je bilo puno pritisaka, manipulacija, kupovine, pretnji, gubitkom posla, su glasali za tog Rakića, za tog Jeftića, za celu tu ekipu iz SNS-a. Dakle, dobili ste građani upravo te predstavnike kakvih u suštini treba da se stidite. Ne zbog njihovih biografija. To je najmanji problem. Jer to je demokratija. Ko se kandiduje, taj učestvuje u igri. Nego zbog toga pogledajte šta su uradili u odnosu na ono što su vam obećali. Sve su vas lagali. Apsolutno su vas sve slagali. Doneli su vam kosovsku zastavu i kosovski grb na sever Kosova i Metohije. Doveli su vam tužioci i sudije da sude po kosovskim zakonima, koje nisu u stanju da prevedu na srpski jezik. Pa o čemu pričamo mi? Doveli su vam predsednike opština koji 20 godina južno od Ibra prodaju Albancima dozvole za gradnju kuće u srpskim sredinama. Ako odete danas u Čaglavicu, imate 200 do 300 novih albanskih kuća. U čisto srpskoj sredini. Zašto? Pitam ja njih tamo, pošto sam bio nedavno. Kaže, pa koji god predsednik opštine dođe, odjednom samo kuća se pojavi. Između ostalog, nova kuća Hašima Tačija i nova kuća Agima Čekua u sred Čaglavice. Ja gledam mojim očima. Velelepne vile, najmodernije opremljene, vrlo interesantno. Ja ne znam kako neko s platom u vladi Kosova možda napravi, ali to je pitanje za Aljbina Kurti. Njih neka ispitaju od čega žive njihovi političari. Kao što naši naprednjaci žive od nedostatka dokaza. Zato što su enormno bogati, niko ne zna da objasni odakle im pare za privatno školovanje dece, odakle im pare za luksuzna putovanja, odakle im luksuzni automobili, umetničke slike visoke vrednosti, nove kuće, apartmani u Budvi, u Vrnjačkoj Banji. Pa znamo mi to sve. Samo što oni treba da znaju, naprednjaci. Nije pad vlasti njihove problem za građane Srbije. To je problem za vas lično, jer ćete se fino ušuškati u ruke boginje pravde. I tu će vam super biti. Dobit ćete fair suđenje, dobit ćete potpuno jedan otvoren, pravi, na pravu zasnovan proces. I rezultat će biti pravda. To treba da znaju ti
koji su zloupotrebili, gazili zakon i otimali od građana Srbije. Da, zato će mi Borko sve da urade, da do te pravde i do tog ušuškavanja ne dođe, jer vrlo dobro znaju da im je da je to igra na život. To je njihova igra bukvalno na život. Gospođo Rašković-Ivić, da zaista malo smo vas zapostavili, oprostite, ali nisam želeo da prekidam gospodina Stefanovića. Vi ste bili predsjednica Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju. Bili ste učesnik kasnije u radu Koordinacionog centra tokom pregovora u Beču. Da. Sećate se toga. Kako vi komentarišete, ali zaista da budemo direktni, jer građani Srbije to zaslužuju, to jeste istinu iz više uglova, ali kako vi komentarišete sadašnje predstavnike dole na severu ili bolje rečeno one koji odlučuju o tome ko će nam biti predstavnici. Tako je, to je precizno rečeno. Razumete, precizno rečeno. Da li vi imate podatke da tamo neki kriminalci na severu odlučuju o tome ko će nam biti kandidat za poslanika, ko će nam biti kandidat za gradonačelnika, a da su u stvari i ti funkcioneri Srpske liste u stvari samo oni koji izvršavaju naređenja u nekom tamo restoranu na severu Kosova i Metohije, kako većina građana, veliki broj građana govori. Nećemo reći većina, ali veliki broj građana. Da li se vi imate takve informacije sa terena? Da li se s tim slažete? I gde nestade ta elita? Pazite, ne možete jednog Marka Jakšića porediti tek tako sa bilo kim, u svakom slučaju. Ja informacije dobijam od ljudi, od Srba, koji su ostali da žive na Kosovu i Metohiji, sa kojima sam negovala jako lepe odnose, manje kao političarka, više kao lekar i ovako na nekoj ljudskoj osnovi. Tako da ja imam tamo i prijatelje i poznanike i među lekarima i među medicinskim sestrama i među ljudima koji su i inženjeri i domaćini u poljoprivredi i tako. I kad god dođu u Beograd, mi se vidimo, čujemo, popijemo kafu i svi se oni žale da je na Kosovu totalno zavladala mafija. Ne samo među Albancima, to je davno tako. Uostalom i sami Amerikanci su upravo tu albansku mafiju na Kosovu uzeli kao svog partnera. Međutim, ono što i ti Srbi sa Kosova smatraju, a što i ja mislim, jeste i da je vlast u Beogradu uzela mafiju za svog partnera dole i da je taj sljub, ta osovina srpske i albanske mafije nikada jača, nikada delatnija i da, nažalost, nama mafijaši svih boja određuju kako će živeti naš narod na Kosovu i Metohiji i kako će živeti i Albanci kao građani, koje ja ipak smatram građanima Srbije, bez obzira na njihove želje da oni budu neki drugi građani. Svakako je veliki strah koji vlada u Srbiji i ovde ljudi šapuću i kažu nije za telefon i smanje, spuste glas, a dole na Kosovu i Metohiji je to podignuto na 10. potenciju, jer tamo ljudski život vredi mnogo manje. Tamo ima jako puno napada na Srbe i to Srba na Srbe. Tamo ima jako mnogo disciplinovanja nepoćudnih pod navodnike Srba. Tamo se ljudi plaše, lekari se plaše hoće li biti isterani sa posla ako ne glasaju onako kako to od njih politički establishment ovde u Beogradu, pa onda dole srpski na Kosovu, tačnije Srpska lista, traži. Ja ću vam dati samo jedan primer. Bolnice u Gračanici, lekar sam, pa najviše volim da o tome pričam. U 2005. i 2006. godine profesor Stojan Sekulić je bio direktor bolnice u Gračanici i to je bila bolnica u kojoj je bilo 48 doktora i magistara nauka. Svi su bili specijalisti, naravno.
To je bila bolnica u kojoj je bilo ovako ljudi, u kojoj je bilo, naravno, Srbi se leče, ali u koju su dolazili Albanci iz Prištine da se leče, jer je nivo zdravstvene usluge bio takav da su oni naprosto radije birali da dođu u bolnicu u Gračanicu nego da budu u kliničkom centru u Prištini. Još je Hipokrat rekao da kada nekome dajete svoj život i svoje zdravlje u ruke, vi morate da imate poverenja. Znači, takvi ljudi koji su tada vodili tu bolnicu, nosili posao, su bili najbolji mostovi ka Albancima jer su ih na taj način privlačili. Sa ovom strahovladom šta se dešava? Dešava se to da kogod može da ode iz bolnice, odlazi. Bolnica pada na, ne mogu da vam tačno sad kažem, pa neću da licitiram sa brojem, na mali broj lekara, na mali broj čestitog zdravstvenog osoblja. Tu počinje jedno rasulo, ne rade se više operacije koje su rađene, ne rade se dijagnostičke procedure koje su rađene i vi vidite kako ta bolnica propada. Ta bolnica u Gračanici jeste simbol propadanja srpskog naroda tamo i Srbije tamo. Jer ta bolnica jeste bila Srbija. To su bili srpski protokoli za lečenje. Srpski lekari, srpski lekovi, srpski način rada. Sada je to sve otišlo. Kada gledate kako je u pravosuđu, gde se ovi mučeni sudije, koji su jednom kao sudije, već stavili ruku na srpski ustav i zakleli se na srpskom ustavu pred srpskom zastavom i grbom, su upravo od srpskog establishmenta gurani da se sada zaklinju nekom lažnom kosovskom ustavu i nekoj lažnoj kosovskoj državi i da se zdrave i rukuju sa Tačijem. Znači, dokle ide to ponižavanje? Ali ono što mene kao psihijatra, kao ženu, kao majku, baku, kao ljudsko biće, lekara, najviše brine, to je ta količina straha, to je ta količina stresa koju ova vlast ovde, nalazeći te kratke spojeve, a zarad biznisa, zarad vlastitog preživljavanja, vlastitog političkog preživljavanja, ekonomske koristi, gura svoj narod. Znači, greh im je, greh na njihovu dušu. Pa ne, ono što, i da završimo, eto, Kosovo i Metohija jeste najbitnije srpsko pitanje, pa eto i u svakoj emisiji posvetimo vreme, dakle, toj temi i to je apsolutno logično. To ćemo se, dakle, složiti sa tim, da, svi ovde. Ali ono što je bitno jeste da, evo, ja koji sam sa prostora Kosova i Metohije, znam da, na primer, mafija i Štrbca koju predvodi Dalibor Jevtić, Bratislav Nikolić, to su ljudi koji su obučavani bili u Iraku, Afganistanu, američka škola, dakle, obučeni špijuni i to je jasno, obučeni špijuni sada upravljaju kosovskim pomoravljem. Oni određuju, dakle, nekako se to podelilo na dva klana. Jedan klan je ta mafija i Štrbca, koju ja se ne libim kao, eto, i kao voditelj sada da kažem. Dakle, na južno od Ibra su kriminalci koji su izbačeni iz srednje škole, čak dok su bili u srednjoj školi, izbačeni kao Bratislav Nikolić, izbačeni iz srednje škole, otišao tamo u američka škola, dakle, i svi su saradnici Šiptarske obaveštajne službe, ŠIK. Dakle, ja vam kažem, to su dve mafije koje sarađuju. Kompletno saradnici Šiptarske obaveštajne službe, dakle,
sada vode politiku na južno od Ibra i preuzeli su sve opštine osim jedne. Ne znam da su opštinu Parteš uspeli da preuzmu, dakle da gradonačelnika tamo uzmu pod svoje, a inače dakle jedna mafija koja je ucenila čak i kancelariju za Kosovo i Metohiju, pa je videli ste, ne znam, to sam želeo da vas pitam, gospodine, ste... Kako može mafija da uceni kancelariju? Pa dakle, da je problem sistema. Kako može mafija da uceni državnu kancelariju? Država te treba da pohapsi. Doživeli smo, na primjer, u Klokotu je doživao gradonačelnik gospodin Srećko Spasić, a i sadašnji kandidat, da prosto bude u kandžama, znate, doveden je u jednu kancelariju gde ga je bivši Dinkićevac Miljan Ranđelović, vi znate da je to bio poslanik G17 plusa, dakle preletač do preletača, gde ga je prosto u prisustvu jednog, neću sada da imenujem kog čoveka, bukvalno ucenio i kazao, ako ne prihvatiš da se povučeš iz trke, da podržiš ovog koji je 10 godina radio za šiptarsku obaveštajnu službu, taj drugi kandidat, ako ne podržiš tog kandidata, ako ne odustanete, ako ne izađete pred kamere i kažete da podržavate njega u korist tobože srpskog jedinstva, što je potpuni apsurd, mi ćemo prosuti kofu, neću sada da se izrazim čega, kofu nečega, bit ćete smenjeni, razrešeni, uništit ćemo ti sve što radiš. I zaista, ti ljudi to nisu prihvatili, dakle nisu prihvatili, neko je kazao ne, imamo svoje mišljenje. I pazite, onda izlazi gospodin Petar Petković, vaš bivši saborac. Zato je DSS i propala. Inače, te izreći protiv Briselskog sporazuma. DSS je i propala zbog takvih moralnih gromada. Eto, pazite, i Petar Petković dolazi naravno na televiziju Pink i govori kako je ovaj kandidat, dakle koji je bio kandidat Srpske liste, odustao od kandidatura, čovek uopšte nije odustao, niti ga je koba. Oni sada izlaze, prave medijsku mašineriju svoju i kaže odustao od kandidature. Na kraju se ispostavi da taj koji je odustao od kandidature dobije više glasova na terenu od ovog drugog koga su oni podrežili. Ali vidite, Miloše, kako je moguće? Vi ste rekli da oni čak ucenjuju kancelariju za Kosovo. Kancelarija za Kosovo jeste država Srbija. A šta je postala Kancelarija za Kosovo, odnosno država Srbija, odnosno njen vrh? Postala je saučesnik te mafije. Umesto da ovi iz kancelarije kažu, mili brate, spremi ćebe, niški narod čeka tebe, ajmo. On kaže, ne, odustao, ovo, ono, pokrivaju. Znači, pokrivaju bandu buldoga. To je dole banda buldoga iz crtanog filma u kom žive ti ljudi, nažalost, nije zabavno, nego je opasno. To je ono. Da li biste vi, evo, gospodine Srbiću, vi ste predsjednik također jedne političke stranke, pokreta, da tako kažem, da li biste dozvolili sebi kao ljudski i moralno da u prvom krugu imate jednog kandidata, a onda prisiljavate tog svog kandidata da podrži ovog drugog koji je šiptarskim glasovima, pazite, šiptarskim glasovima ušao u drugi krug. Dakle, šiptari za njega glasali. Kako vi to komentarišete? Šta će ti ljudi svoje deci pričaju? Mene to jako zanima. I to bivši Dinkićevci ucenjuju. Čiji su glasovi je manje bitno u situaciji kad je ova vlast prihvatila da svi ti izbori budu u okviru kosovskog sistema. Dakle, ako idete u skupštinu opštine koja se bira na osnovu kosovskog zakona i odluke kosovske skupštine i kosovske vlade, kakve veze ima čiji su glasovi? Kad ste vi već deo kosovskog... Vi ste već deo te priče. Pa dobro, razumijem. Ovo je sad i deo mafijaške priče. To je drugo. To je čisto mafijaštvo i, nažalost, toga ima mnogo. Na Kosovu i Metohiji država Srbija ne može nikog da uhapsi na Kosovu i Metohiji, nema nikakve ingerencije u tom smislu, to može takozvana kosovska država i oni, očigledno, ih to ne interesuje. Znači, albanski faktor ne zadire u mafijaštvo u srpskom faktoru, srpski faktor ne zadire u mafijaštvo u albanskom faktoru, svi skupa su nezaposleni, siromašni i nezadovoljni i oni koji nemaju od čega da žive, to su uglavnom mladi ili penzioneri,
gledaju ili da napuste, da odu na autobusku stanicu, da odu u Švajcarsku ili Nemačku, u čemu nema neke veće razlike između Kosova i Metohije i ostatka Srbije. Dakle, to odmah da kažem. Naravno da o tome se zna, ljudi su ucenjeni, otvoreno im se govori ako ne glasaš za Srpsku listu, ostaćeš bez posla, postoji pretnje, postoji naravno plus, zamislite vi tu mašineriju naprednjaka koja iznese milione evra i ne znam, desetine batinaša i celu ekipu na 6.000 birača u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Pa ne znam, ono da su, ne znam, ko pobedili bi. Prosto to je, nemate ko ni sredstvima, ni ljudima, ni infrastrukturom, ko može toj mašineriji da se usprotivi, naročito ako su građani u strahu, ako su uplašeni, ako su pritisnuti, ucenjeni, onda imate tu situaciju. Kao što sad imate ove opštine, imamo ove vanredne, ne vanredne, nego redovne izbore u 4 ili 5 opština u Srbiji, na kojoj, osim Demokratske stranke, opozicija ne može da učestvuje. Zato što ljudi su zastrašeni, neće da stave ime na listu. Znači, nema, a da ne govorimo o prikupljanju potpisa. Pa čak i kad imate odbor, pa sutra dan vam obaraju listu, pa odjednom se dvoje seti iz DSS-a u Negotinu da se povlači sa liste. Odjednom dan predaje liste. Samo da bi naprednjaci na taj način oborili listu. Ako ste toliko jaki, gospodo, ako imate toliko novca, tu količinu, neverovatnu količinu medijske kontrole i manipulacije i laži, pa što se plašite te male slabašne opozicije? Zato što, kako oni to kažu? Zato što znaju da recimo sad u Beogradu dolazi jedna potpuno druga situacija. Imaćemo, kako stvari stoje, jedinstvenu opozicijonu listu ili barem većina opozicijonih stranaka i pokreta će biti na toj listi. Imaćemo zajedničkog kandidata, imaćemo drugačiju, bolju politiku i bolji tim u odnosu na Sinišu Malog i Gorana Vesića i Vučića kao njihovog političkog oca, koji stoji iznad njihovih manipulacija i brljotina. I znaju naprednjaci, promena se približava. Približava se promena, približava se pobeda nad naprednjacima u Beogradu. I onda će nastati ono, kako se kaže, napuštanje broda, neću sad upotrebim taj izraz ko napušta brod, ali nastaje bežanija i onda ovi najviše što aplaudiraju Vučiću, što mu govore Aco Srbine, što mu govore Aco ti si najveštiji diplomata, tebi je francuski predsjednik Macron na romantičnoj vožnji senom na brodu rekao mon ami i nežno te je pogledao i rekao da će doći u Srbiju pre leta 2018. Svaka čast, Srbija od toga evo procvetala. Od svega toga, kao što je procvetala od plaćanja za poklon ruske migove koje nismo sklopili, kao što je procvetala o tome da sada se najavljuje stanovi od 550 evra u gradu Beogradu, koji su zamenili stanove od 380 evra, od toga nema ništa. Ljude lažu, vraćaju penzije i plate za minimalan procenat u odnosu na ono što su oteli. Ne povećavaju realno koliko je potrebno za život onima što imaju do 25.000 penzije. Po pitanju Kosova i Metohije, mislim da smo to vrlo detaljno elaborirali. Ja ne znam ni jednog čoveka koji je patriota i koji je, evo što kaže Sanda, nacionalista. Evo, ja nisam nacionalista i ne volim nacionaliste, ali patriota jesam. I ne može niko, mislim, smatram da svi jednako i maksimalno definiše. Pa znam, ja ga ne definišem, ali maksimalno volimo svoju zemlju. Onaj znači, upravo ko voli sve volim, druge, ali prvo svoju ne. Ja najviše volim Srbiju i uopšte ne razmišljam o drugima. I nemam potrebu na čelu da napišem šta sam po nacionalnosti, jer to nije moja lična karta. Moja lična karta su moja dela i ono moje ideje i moja biografija u smislu da li sam pošten čovek ili sam bitanga i lopov. Prema tome, po tome se meri čovek. I ja mislim da ne znam bilo koga kome je stalo do Srbije ili do interesa srpskog naroda, kome je stalo do nekog, neću da idem u te efemerne stvari, neću da idem u emocije, neću da idem u pitanje kolevke i manastira i svega ostalog. I sve to uvažao. Ali recite mi kako taj neko može da se pogleda u ogledalo i da kaže pametno i mudro ići s Haradinajem u vladu. Evo, samo neka mi to kažu. Gde je tu srpstvo? Gde je tu kolevka? Gde je tu manastir? Gde je tu car Lazar, kako kažete? U stvari, knez Lazar. Gde je tu zdrav razum, pre svega? Gde je tu zdrav razum? I onda kažu, a šta vi, Borko, predlažete? Pa ja sam rekao, mi iz Levice Srbije. To je ono moje pitanje. Pa ne, uvek imamo predlog. Šta je politika
narodne stranke prema Kosovu i Metohiji, šta je politika narodne stranke, a naravno kasnije ćemo preći na levicu Srbije, šta je politika narodne stranke prema Kosovu i Metohiji? Šta je politika narodne stranke prema zaštiti kulture u Srbiji? Vi ste nedavno dali predlog da se oporezuju ovi kič programi, dakle... Kič i reality. Tako je, reality programi. Šta je politika Narodne stranke za ozdravljenje naše ekonomije, dakle, generalno za bolji život naših građana? Šta je to što će uraditi Narodna stranka kada jednom neminovno mora doći do promjene, dakle, bude došla na vlast? Evo da krenemo najprej od ekonomije. U par minute da bi dali vremena i levici Srbije. Da krenemo najprej od ekonomije. Što se ekonomije tiče, mi smatramo da je potpuno pogrešna postavka da jedino strani investitori mogu da izvuku Srbiju. Mi naravno nemamo ništa protiv stranih investicija, ali imamo protiv ovih podsticaja koji se daju stranim investitorima, koji su ogromni. Imali smo i amandmane na budžet i diskusiju s tim u vezi, jer su podsticaji povećani, a mi ne znamo, recimo, podsticaji u poljoprivredi su povećani, ali podozrevamo da će veliki deo ići Al Dahri, da će ići tenisu, a da će najmanje ići srpskom poljoprivredniku. Znači, mi treba da definišemo, odnosno opredelimo koji su to delovi privrede u koje država treba da pomogne, gde treba pomoći ljude koji u tim branšama rade. To je pre svega poljoprivreda, domaći poljoprivrednik, njega treba izdići, i to i ratar i stočar, i proizvođači, da bude poljoprivredna proizvodnja, ako se proizvode voćke, da to onda bude i marmelada i slatko i rakija. Potom, to je energetika, jer Srbija to zaista ima i može. To je taj drugi deo. Naravno, i mala preduzeća. Mi smatramo da uz čuvanje radničkih prava mi moramo da podstičemo i one ljude koji žele da imaju nešto svoje i da imaju ta svoja mala i srednja preduzeća, da se samo zapošljavaju. Znači, ono što Narodna stranka vraća ekonomiju u Srbiju, srpski interes, srpski domaćin, srpski proizvođač, podhitno treba menjati zakon o radu koji je užasan i koji je apsolutno zakon koji bi dobro stajao u nekoj kolonijalnoj zemlji koja nema nikakav suverenitet. Šta radimo sa kulturom? Što se tiče kulture, kultura je naravno kod nas stvarno svedena, odnosno davanja su svedena na 0,4%. I pre bi se govorilo o nekulturi nego o kulturi. Mi naravno nismo protiv svetske kulture, ali srpska prava kultura nikakve veze nema ni sa turbofolkom, ni sa Zmajem od Šipova, niti sa realitijima. Znači, kultura koja bi se širila do sela, koja bi, evo, Siniša Kovačević je recimo dao jedan odličan predlog da svaki sat realitija treba da bude minut igranog filma ili serije koja bi bila kako treba, ne neki šund, nego neka prava stvar. Što se tiče Kosova i Metohije, tu je lepo govorio gospodin Jeremić, koji je rekao da tu treba samo primeniti pravilo diplomatije, a to znači, a to će Borko odlično razumeti, ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. I zato ja razumem da nije Borko potpisivao te sporazume, jer dok se sve ne dogovori, vi nećete da svojim potpisom dajete carte blanche. Svakako. A mislili smo da je potpis priznanje. Potpis je priznanje. Tako smo tada naravno mi smatrali. Naravno, šta se tiče samog Kosova i Metohije, naravno, priznanje nikako ne. Niti nešto što je surogat priznanja. Jer ovo, znate, ovo je sada
vređanje inteligencije ljudi u Srbiji, građana Srbije, Srba, gde kažu ne, mi nećemo priznati, ali ćemo potpisati pravno obavezujući sporazum koji Kosovu omogućuje da ide u, da se priključuje Evropskoj uniji, da ćemo stolicu u Ujedinjenim nacijama, jer to lepo piše u poglavlju 35, rezultat je stolica u Ujedinjenim nacijama. Rezultat pravno obavezujućeg sporazuma jeste stolica za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Mi smo protiv toga, naravno, sva pomoć ljudima, na Srbima na Kosovu i Metohiji, sva pomoć države, svim onim Albancima koji žele da sarađuju s nama. Gospodine Stefanoviću, kakva je, dakle, politika Levice Srbije i prema kulturi i prema Kosovu i Metohiji, manje više ovako ista? Jako malo vremena, ali ovako generalno, i da li, i ono što sam želeo da vas pitam, jedne i druge, da li... I naravno vraćanje penzija, to je kondicio sine qua non. Da li je za vas prihvatljiva koalicija, na primjer, sa Narodnom strankom, i kako uopšte Levica Srbije kao jedan značajan pokret, ako prisutan u medijima, kakav je plan, dakle, za vaše dalje delovanje na beogradskim izborima? Imate li odbore? Kako ljudi mogu da se priključe? Pa pre svega ja koristim i ovu priliku da pozovem građane koji nas gledaju, da se priključe Levici Srbije, našem pokretu. Naš detaljan, možda najdetaljniji program u srpskoj politici imate na našem sajtu levicesrbije.rs. Tu mogu i ljudi da se uključe u rad Levice Srbije. Potrebni su nam novi ljudi u mnogim gradovima i opštinama. Dakle, nema razloga da svi govorimo ovde kako nije. Znači, ljudi se teško odlučuju da uđu u politiku i ja ih razumem. Mi imamo u tom programu sadržano apsolutno sve što podrazumeva i drastičnu promenu zakona o radu, koji je robovlasnički, i promenu privrednog, ekonomskog, socijalnog modela u Srbiji, okretanje Srbije ka izgradnji socijalne države, države jednakosti, pravde i solidarnosti. Insistiramo na temeljnim, dubinskim promenama naše ekonomske logike, filozofije u ovoj zemlji, a to je da se prestane oduzimanje od siromašnih da bi se dalo bogatim. Mi hoćemo dramatičnu promenu poreskog sistema, gde bi najbogatiji plaćali najveće poreze, gde bi se hitno doneo u prvom mesecu naše vlasti zakon o poreklu imovine za sve funkcionere koji su ikad bili u vlasti, dakle, uključujući i Demokratsku stranku i one pre, i SPS, i sada naprednjake, i da se za sva povezana lica, to je jako važno da podvučem, utvrdi poreklo imovine, pre svega stanova, kuća, luksuznih automobila, jahti i svega onoga računa u inostranstvu, svega onoga što naša vlast naprednjačka jako voli da neguje. Izvini, Borko, mi već radimo takav zakon. Radimo na tome, odlično, zajedno ćemo ga predložiti. Ja moram da kažem da je Levica Srbije prva politička organizacija koja je u Skupštini predala taj zakon u prošlom sazivu. I naravno, nisu ni jednom glasali da ga stave na dnevni red. Ali hoću da kažem, mi želimo da dovedemo pravdu koja bi se ogledala, ukratko rečeno, u tome da građani Srbije najzad vide da oni kojima se dokaže kroz jasan, otvoren, pravedan sudski proces da su krali, da im se otme ta imovina i vrati građanima, a da ti ljudi odu na zatvorske kazne, ne na nogice i ne na uslovne osude. Znači, mi hoćemo da drastično promenimo krivično zakonodavstvo, za određena krivična dela ukinemo zakonski mogućnost da se ide na uslovnu osudu i da se drastično podigne zakonski minimum koji sada kaže od, ne znam, jedne do 8 godina zatvora. Mi ćemo to podići jer želimo da građani Srbije najzad dožive pravdu u ovoj zemlji i da oni koji su se obogatili na grbači građana Srbije za to odgovaraju. Iako sada misle da ih taj mač pravde neće dostići, sigurno da hoće. Mi smo spremni na koaliciju drugih nesumnjivo opozicionih partija i organizacija, pre svega u gradu Beogradu, a možda i kasnije. Među nama postoje značajne ideološke programske razlike. Recimo, nama nije problem boja kapitala, nego je nama problem ako je kapital nije zauzdan i ograničen. Govorimo o krupnom kapitalu. Znači, za mene nije uopšte nikakva uteha ako je to srpski gazda, ako se taj gazda ponaša tako kako danas većina naprednjačkih gazda se ponaša, da ljude primaju na posao na 3 meseca privremene i povremene poslove, na ruke im daju minimalan iznos,
to jest iznos, a na račun ono minimalno koliko moraju da uplaćaju. Onda padaju doprinosi, padaju porezi i onda država naravno ima problema, ali zato nalaze načine da Vučićevi ljudi otmu taj novac od drugih građana. Mi nećemo takav model. Mi hoćemo da je najveće krivično delo utaja poreza. Mi hoćemo da je najveće krivično delo da oni koji imaju najviše izbegavaju poreza. Ne mala i srednja preduzeća koja je danas proganjaju. Mi se isto za progresivni porez zalažemo. Tako da, hoću da kažem da građani Srbije žele da vide pre svega mogućnost da dobiju posao, ali da im niko ne traži člansku kartu stranke za to. I mi želimo da stavimo van zakona mogućnost da vi nekoga zaposlite na neko mesto samo zato kako se sad dešava, zato što je član vladajuće stranke. A ono što želim, ali zaista po minut, kako ocenjujete medijsku sliku Srbije i da li je istina da smo mi i ova emisija i naša televizija jedna od retkih na koju možete da dođete i ovako otvoreno govorite? Medijska slika Srbije jednako je mrak. To je najbolja. Svakako, ovo je jedina televizija gde možemo da dođemo i da razgovaramo politički. Ja sam lično bila nekoliko puta pozivana i na druge televizije, ali u kolažne emisije gde je priča bila o svemu drugome, samo ne o politici, ali u poslednje vreme i to manje, zato što sama moja pojava i povezivanje mene sa opozicijom, a još ne daj Bože da sam ostavila i dobar utisak, je negativno, tako da su mi i tu vrata zatvorena. Hvala. Našli. Ja mislim da je naša televizija jedan od retkih primera uz recimo televiziju N1 i možda još neki par, bukvalno par lokalnih televizija koje dozvoljavaju da se čuje drugačije mišljenje. Znači, ja uopšte ne govorim o opozicionom delovanju. Ja govorim o mogućnosti da kažete nešto drugačije u odnosu na ono što vlast neprekidno servira. Ja znam da će sada ljudi reći pa jeste, to je tako bilo i za vreme one vlasti. Nije tako bilo. I bile su mogućnosti da ja sednem u studio tada i sa predstavnicima SNS-a i DSS-a i da me oni napadaju i kritikuju za pregovore sa Prištinom. I to je potpuno normalno. I treba da imamo tu vrstu dijaloga javnog. Sada nemate to. Sada imate monolog naprednjaka na par najgledanijih televizija s nacionalnom pokrivenošću, od kojih te privatne televizije zloupotrebljavaju frekvenciju koju im je narod dao, jer dobili su frekvenciju, a za uzvrat su po zakonu obavezni da daju balansirano i objektivno informisanje. Samo to dovesti u red. Samo dovesti u red RATEL i REM i dovesti i povećati kazne i napraviti politiku, proterati iz toga i odrediti recimo reality da mogu da se emituju samo posle ponoći, bez ikakve cenzure, dakle, ali posle ponoći, pa onda da se zna koliko košta sekund, da se zna ako prekoračiš za reklame, danas oni prekorače po 15 minuta ono što je REM odredio da morate imati reklame, oni 15 minuta duže puste reklame, zašto je kazna, ne znam, na primer 150.000, 200.000 dinara, pa im se isplati. Ali neće im se isplatiti ako kazna bude 5 miliona dinara. Znači, prosto moramo urediti Srbiju, moramo dozvoliti u ovoj zemlji da ljudi koji žele da rade i da se bore na sebi, da imaju mogućnost da žive od svog rada, da ljudi koji, srednji sloj koji je uništen, da se vrati na svoje pozicije, da ljudi koji rade u zdravstvu, školstvu, vojsci, policiji, najzad osete neki boljitak, a ne da ih neko pita da li ste u nekoj stranci. Oni su stubovi ove države i ti ljudi treba da osete promenu koja će se desiti tako što ćemo sada od onih koji su nepravedno orobili i građane Srbije i budžet, da od njih uzmemo i novac preusmerimo tamo gde je potrebniji. Vrlo je jednostavna formula i vidjet ćete i mi iz Levice Srbije garantujemo da to može da se vrlo efikasno uradi za godinu dana i da mi stavimo naše ideološke i druge razlike po strani, jer sad je najveći zadatak da prvo u gradu Beogradu, a kasnije građani Srbije i građani Beograda koji joj čuju, da počne promena u Beogradu, jer onda ćemo mnogo lakše naše razlike i naše programe koji su drugačiji, koji su suprotni, ali svi želimo pravnu državu i svi želimo odlazak naprednjaka, dajte da to počnemo, dajte da to što svakome ćemo naći manu. Ne postoji svetac na srpskoj političkoj sceni. I takav se, koji će svima biti, super se nije rodio. Dajte onda da damo šansu nekome ko ima najveću mogućnost da počne taj odron naprednjački i da taj naprednjački režim najzad ode na đubrište istorije gde ima mesto. Hvala vam. Hvala puno na pozivu. Hvala na gostovanju.
generalni pokrovitelj naše emisije, hotel Oplenac i vinarija Stari Oplenac sa vinom Božur, vino iz srca srpske, dakle, Šumadije, a po receptu sa Kosova i Metohije. Dakle, hotel Oplenac se nalazi u Topoli i nedaleko od hotela se nalazi i vinarija koja nam daje vino po receptu sa Kosova i Metohije, ponavljam, u srcu naše Šumadije. Ja vas pozivam da nam budete i tamo gosti, da posetite kad budete imali vremena. Naše gledalce da kupuju ovo vino i posećuju, naravno, hotel Oplenac u Topoli. Hvala vam puno još jednom na gostovanju Vrata emisije Samoslovenski, emisije Istine i, naravno, Vrata televizije Naša su vam uvek otvorena, kao i svima, dakle, koji žele da dođu i iznesu svoje stavove po svim pitanjima. Hvala vam još jednom. Do gledanja. Samoslovenski.